Ko ste opet nešto umudruješ? Pazi, ovo može da leti. A, vidiš ti to? Znači imaš, dobro, ovo je prva klasa, ovo je ekonomska, ovo ne znam što. A šta pričaš bre kole, kad je bio ovaj ovakav i on još nisu ni postojale klase? Gde, nisu ni više klasa. Normalno. Kakvi bre? Ne, fore, u razmogu mu se nešto. Ovde sam odlice na buri u kom radu, nije više mjesta za noge i ovdje pozadnje. Kako mi je prvo to? Pa, brate, šta, i naravno bolja klopa, inače ništa drugo. I kožna sedišta. Pa, klopa. Velike taj trebu. Koji su vaši utisci? Propelerčići. Naši utisci? Da. Letet ćemo jatom u prvom prilu. Je. Leteli smo jatom. Aeroflotom. Da. Čemo gore? Aeroflotom. Letet ćemo jatom. Jele, Kosta, čovječe, održao si kurs o ovim motorima. To sam trebao da snimaš, ne sad ona. To sam trebao da snimam ko onog lika u muzeju Nikole Tesla. To sam vratio. Dobro, pa snimam ono, mislim. Šta sad snimaš? Jer ste simpatični. Totalno je drugačiji osjećaj kad snimaš. Sad idemo u grad, ćemo u grad. Pa idemo sad u grad, naravno. Pazi, već je dva i nešto. Mi smo do grada do pola tri najranije. Opustite se, ljudi. Ne, nemoj se grupirati. Onda ljudi, šta ćemo da radimo? Sad idemo, no? To je drvena raketa, vazduh, vazduh. Koji su koristili prehistorijski ljudi? Vazduh, vazduh, poznato po tome što ide samo na dole. To su koristili ljudi na dobu koji su vađali susedno telo. Selo. A, zgodno. A ovo tu ti je... Ej, ovdje ja ispred, zato smorio se, a vi dođite. Ajde. Ali ovo je vrh, ovo je prvi, ovo se mora da snimim. Ovo je prvi sad. Da. Na motor, koji ide, koji ima motor. Ajde, dobar čekaj, za mesec dana dobiješ isto. Pa daj čovječe, kako možeš tako da se podsmijevaš? Sivu u korpicu. Znaš ti kad je on napravljen? Prije 150 godina čovječe. Ti meni dalje ovo zbiljno. A nije preko 150 godina. Da, od prilike. Pa ne slušam te ozbiljno, ali... Znači ja ako ovo uradim baš brzo, ovo ću pogledati.